Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ja slušam i zaboravljam, ja gledam i pamtim, ja radim i shvatam. Poštovani gledalci, želim vam dobrodošlicu na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o književnosti, slikarstvu, udruženju žena, slušamo i dobru muziku, a pričamo još o nekim zanimljivim temama. Ne govori o svom uspehu pred osobom koja nije uspela. Vreme je za naše novo druženje. Dobrodošli. Dobar provod zagarantovan. Vesela Sremica. Strahovi, razočarenja, ushićenja. Istorijski roman, thriller. MMA igrač. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledate Ritam Pazove, ali ne u rokljivim očima. Moje ime je Srđan Ivanović. Poštovani gledalci, vidjeli ste ko su moji vaši gosti, Azuro Band i Nikola Sretenović. Dobro mi došao. Bolje vas našao, dobro večer. Gledalci će kasnije čuti što ste sve lepo pevali. Odlučili ste se za zanimljivi repertoar. Pa to je generalno neki klubsko-kafanski repertoar koji se obično i radi na svirkama. Nešto, jedan samo delić nekih pesma koji su eto recimo publici zanimljive, pogotovo, tako da kažem, naših godina. Pa dobro, i za malo starije, zašto? Pa naravno, mislim, imamo za svakoga po nešto. Da najavim odmah Nova godina, 31. Naravno, 31. decembra se vidimo u restoranu Zlatni klas X u Smederevu, Kolarski put. Tamo ćemo čekati ja, moja koleginica Milica Milanović i naravno naš bend Azuro Band. Očekujte ludi, ne zaboravam pravati. Boban i Svetislav ćete se nešto kasnije pridružiti. Evo, reci nam nešto malo, bend, koliko postojite, ovako, radite sve svirke, klubske, salja? Naravno, privatne proslave su nešto na što se pretežno i mi obraćamo pažnju najviše, jer generalno tu je i najveći posao, pogotovo kada ide neki letnji period, jer tu se radi dosta krštenja, punoletstva, proslava, svadbica i tako dalje. Generalno, bend postoji, ajde da kažem, neki godinu dana, ne mogu vam tačno reći datum, zato što je sve išlo spontano. Dobro, i sad te ne pitao. Naravno, ljudi su se ono, našli, bukvalno smo se našli, ono, vremenom smo išli i bukvalno je došlo do nekog sklapanja ekipe. Tako da, jeste se sklopili? Pa, ja se nadam da jesmo. Ljudi kažu da jesmo, tako da, time što se vraćamo na mesta gde radimo, to potvrđujemo, tako da. Da vas zovu, da su zadovoljni, pa vas zovu tako opet, je, to ćeš da kažeš. Tebe smo gledali na svim živim takmičenjima, hoćeš se opet negde pojaviti? Ja mislim da se više neću pojavljivati na jednom takmičenju, zato što je bilo to takmičenje nije bio cilj bilo kakvog prolaska u finale, niti bilo kakvih... Lepo što si se pojavio. Naravno, mislim, to je meni bio cilj, prevashodno da se pojavim, da ljudi čuju za mene, pa eto, sada sam ušao u priču bendova i pravim nešto svoje i želim sa njima da idem, ne želim da guram samo svoje ime, već želim ime benda da odvedem gore, tako da. Dobro, pa si se tako pojavio i u našem jutarnjem programu si bio. Naravno. Kako smo rekli, pre 3 godine je to bilo. Ova isti studija. Tako je, mislim da je. Jeste. Da mi pozovemo Bobana i Svetislava da nam se predluže, pa da mi lepo zapevamo. Nema problema nikakve. Opa!
si težak, trista nevolja. Imaš stvari više od prijatelja i kad svu ljubav unapred prežališ i na sam život tri tačke staviš, a s tobom opet učim se da hodam i da govorim, da želim i da osjećam, sa tobom novo rođen sam. Ti me dižeš, ti me dižeš iz kome, baš si dobra u tome. I dok me gledaš, krv mi opet gori, srce mi se bori, a već sam bio hladan i vreo. Ti me dižeš iz kome, a mrtav sam za život ceo. Uživali smo, poštovani gledalci, uz Azuro Band. Zašto Azuro Band? Jeste se dogovarali šta ćete s imenom, kako ćete? Mnogo je bendova. Naravno. Mislim, generalno, mnogo nas je i baš iz tog razloga gledamo da izgradimo neki svoj stil. Naravno, da od svakog pokupimo po nešto i da nam uvek neko bude reper za nešto. I uvek gledamo neko koji je iznad nas, da se po njemu vodimo. Ime Azuro Band, ja iskreno kažem, ne znam, došlo je tako. Ja nisam dao ime bendu, dao ga je klavijaturista, naravno, naš Svetislav. Nekom drugom priliku ćemo možda to vam objasniti zašto i kako Azuro Band, ali eto, mislim da ljudima jednostavno zvučno kao ime i do sad se dobro pokazalo. Kako je to u bendu? Morate vaš četvoro da se usaglasite, da budete kao jedno. Četiri različita karaktera i u privatnom i u poslovnom smislu je nešto što nam je najzanimljivije u stvari u svemu, jer tu svako ima svoju ideju. Retko kad se složimo na početku za nešto, ali znate kako, mora postoji neko koji je glavni i neko ko donosi presudnu odluku i obično kada se to dođe do toga niko nikakav problem ne pravi. Ja kažem, sasvim normalno funkcionišemo i zaista sam zadovoljan kako priča ide. Jel su teže klubske svirke ili veselja, ima li tu razlike? Pa pazite, nešto što je slađe i teže, to ima neke razlike. Evo, iskreno, naravno su teže kad radiš veselja 7-8 sati nego od kluba koji radiš 2-3 sata za noć, ali naravno i mnogo bolje novčano i može se više naplatiti, pogotovo u našim godinama. Se mnogo više mogu naplatiti veselje i privatne proslave, kao što sam i rekao na početku. Eto. Dobro, možeš ti da naplatiš određenu cenu da tražiš, ali da li će to da... Pa, pazite, mi skupo je generalno... sve do skupo i mnogo je bendova. Naravno, ja kažem... Mora da se prilagođavate situaciji. Ja želim da mene neko pozove da radim zato što mi vredimo, a ne zato što sam najjeftiniji. Znači, ja iskreno to kažem. Mi imamo svoju cenu, naravno, dogovor je uvek tu kada imamo dužu saradnju sa nekim, kao što i mnoge gazde iz lokala znaju koje ovog puta pozdravljamo, oni znaju ko su. I jeste isplaćeni kako treba? Ja iskreno kažem, nikad se nije dešavalo da ne budemo isplaćeni, da nas neko ne ispoštuje, zato što smo mi korektni i korektno pre svega radimo ovaj posao. Eto. Da ponovimo, 31. decembar, Smederevo. Restoran Zlatni Klas X, Kolarski put, Azuro Band. Kako se svira? Ima neki određeni vremenski period? Dogovor pa, pazite, ne znam, ja to počinju u 9, tako od 21, od 21 pa do nekih 4 ujutru. 4 ujutru je neko realno vreme. Hoćete moći da ostanete malo u Smederevu ili se odmah vraćate za Beograd? Pa, pazite, imamo vikendicu tako da bi mogli, verovatno. Pa, dobro, zašto ne malo odmoriti? Pa, repriza ne samo 31. 31. decembar, rekao sam, restoran Zlatni Klas Smederevo, 1. januar kafana Stari Kočijaš, Meljak. Naravno, ovom prilikom se po ko zna koji put vraćamo tamo i svaki put odemo sa sve većom i većom, kako se zove, željom da radimo, jer su stvarno ljudi korektni. Ovom prilikom pozdravljam gazde iz kafane i sve goste koji nas mnogo voli i koje mnogo vole. Hoće li biti pesma Azuro Banda, autorska? Očekivao sam ovo pitanje. Svi nas u neko vreme sad zadnje pitaju za to, kada će, iskreno kažem, mi ne žurimo. Ima dosta planova, znači u planu je naravno i naša koleginica koja radi sada sa drugim nekim menadžerima i da uđemo u kontakt sa dosta ljudi sa strane i naravno time ćemo i vjerojatno otići do nekog nivoa gdje ćemo moći da odradimo neki single i tako dalje. Voleo bih. Naravno da bih voleo, to je pre svega i cilj, jer singlom se izdvajaš od drugih i pesmi, naravno i onda više, imamo neku svoju priču koja se izgradila. Eto. Hvala što si bio moj gost. Hvala puno. Pozdravi drugare. Hoću. Puno uspeha u radu.
I nemoj da opet čekaš 3 godine, dođi i pre. Nema problema, svaki put kad pozovete. Hvala, hvala lepo. Hvala. Kako mene ovaj život boli, kad te vidim, oči mi ožive. Rekla si mi da ne možeš više, oči moje bile su ti krive. Ne diraj mi noći, bez njih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Ne budi mi snove, tebe sanjaju. Pošalji mi cigane, da mi sviraju. Ne diraj mi noći, bez njih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Ne budi mi snove, tebe sanjaju. Pošalji mi cigane, da mi sviraju. Laže mesec da me s drugom vidio. On to kaže da bi sve pokvario. Znaju zvijezde da te nisam varao, a kafane šta sam samo popio. Laže mjesec da me s drugom vidio. On to kaže da bi sve pokvario. Znaju zvijezde da te nisam varao, a kafane šta sam samo popio. Nisam nošo dušo da te prevarim, već sam nošo da te poljubim. Ja bi opet samo s tobom, s tobom mi je najbolje. Ja bi opet samo s tobom, bez tebe se ne može. Ja bi opet samo s tobom, s tobom mi je najbolje. Ja bi opet samo s tobom, kasno mi je za druge. Branko je rekao da moram da gledati emisiju Ritmu Pazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Zvezdica Crvljan, moja i vaša gošća, dobro mi došli. Dobro večer i dobro vas našla. Vesela Sremica, jeste vesela Sremica? Pa naravno, mi smo uvek vesele. Morate biti veseli. Pa hteli, ne hteli, mi moramo da budemo veseli. Pre svega hvala, do duše postije, ali dobro, možemo malo i da se omrsimo sa jednim kolačem, neće ništa da nam fali. Kako ste vi, jeste dobro, jer se radi, kako su vesele Sremice? Pa dobro je, ovu godinu, evo sad privodimo kraju. Kako je bila ova? Pa nije nešto bila baš posebno kao što je bila prošla i prepriša godina, s obzirom da je i finansijska situacija uopšte u celoj zemlji takva kakva jeste. Tako da smo i mi malo manje ove godine radili nego što uvek radimo. No, sve što se tiče velikih manifestacija od plivanja za Bogojavljinski krst, gde smo bili domaćini sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova. Znači, tu smo bili na Danima Vojvodine u Beogradu, to je isto jedna lepa manifestacija. Zatim, bili smo na manifestu na Kalemegdanu, opet sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova. Uglavnom, pratimo te velike manifestacije i sarađujemo sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova, koja nas izuzetno ceni i naš rad i koja izuzetno ceni to što se odazivamo na sve njihove pozive i manifestacije. Opština vas i pomaže kada... Naravno, opština je ta koja je posebna priča bez koje mi ne bi mogli da funkcionišemo i ne bi mogli da budemo tu gde jesmo. A šta vam opština pomaže? Kako vam opština pomaže?
Pa ono nam uglavnom finansijski pomaže, ali izađe nam u susret i ako nam treba neki prevoz do neke manifestacije. Naravno, ja bih se tu zahvalila vlasti, načelnici Dragani Stojković i Suzani Ilić, koje mi stvarno izađu u susret ako mi treba prevoz, ne meni, nego uopšte udruženju za neku manifestaciju. Naravno, ne do Beograda, Novog Sada ili negde dalje, ali tu što se tiče okoline Stara Pazova, naravno tu je i turistička koja je za njihove potrebe uzme auto od opštine i prebaci nas do Banovaca, do, gde već imamo neki nastup. Izdvojila bi jednu posebnu manifestaciju u kojoj smo ove godine radili, gde su Vesele Sremice, mi smo uglavnom svuda domaćini sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova, ali ovdje smo baš ono bili aktivni. Iako sam ja tu negde u avgustu mesecu imala problem sa glasnim žicama i bila na operaciji, ali smo... To je dobro prošlo. To je sve prošlo kako treba, drugačiji je glas, to se verovatno i primeti. Tako da, ali sam dala sve kontakte i imali smo sajam privrede koji je bio do 22. 23. u Novoj Pazovi, a zatim je bio Gasto Srem, jedna velika manifestacija gdje je bilo skoro 100 i nešto udruženja iz svih opština, pa čak iz Bačke i Banata. Tu je, ja sam dobila, moram da se pohvalim, i plaketu za najlepšu Sremicu Gastro Srema, jer bila sam u narodnoj nošnji koja je stvarno izuzetna, to je svečana sremačka nošnja. Tako da sam eto dobila i plaketu. Drugi ove. Put mi dođete u nošnju. Pa, kad bude bilo više vremena. Naravno, kad bude... Šta ste mi ovdje sve donili? Ovdje vidimo kolače, dobro, ovo je sa čvarcima, pretpostavljam. Ovo je, to su pogačice, sa droždinom i sa čvarcima. Ovdje su kolači kojima se mi bavimo i tu, je to je kitni kes, to je sir od Dunja. Slatko od Dunja? Jeste, koje se kuva sa šećerom Dunje i šećer i sipa se u modle i to se tako pakuje. Dobre, i tako kao se... Kao kolač, tako? Slatko? Otprilike, da, slatko. Šta je ovo? Ovdje imamo i pekmez od Dunja. Imamo pekmez od smokava i slatko od Dunja, to smo ove godine počeli da radimo, ali da ne zaboravim da smo ipak mi bili sada i na isto jednoj velikoj manifestaciji o sajmu turizma, da ne pričamo, gdje smo stvarno bili na nivou. Tu smo radili oko sela Testa, naše tradicionalno jelo, a sad smo bili na sajmu etnohrane i pića. U Beogradu. U Beogradu, kako tako. Kako zadovoljni, kako je bilo? Bilo je super, bilo je jako puno posetilaca, stekli smo nove kontakte, javljaju se ljudi, traže naše proizvode, tako da evo sad za Beograd treba da pravimo štrudlu i imamo naručene sitne kolače za Novu godinu. Šta nas očekuje do kraja godine i već u januaru, februaru, kakvi su planovi? Pa sad trebali bi 18. i 19. bit će jedna isto manifestacija u hotelu Palisadu u Beogradu, isto etno hrane i pića, ali ne možemo se tu odazvati s obzirom da je tu i Božić, da su svinjokolje u toku, prosto jako puno smo ljudstvo. Jeste, i ne mogu, naravno ja sama ne mogu to da izguram, a ovako kad je nas 5-6, Da, opet to je onda već nešto drugo. U avgustu mesecu smo imali za moju maštu, moja mašta, pekli smo 350 kg paprike i ljuštili. To je bila isto jedna velika manifestacija, nažalost na nju nismo mogli da odemo, nismo imali prevoz. A do pola dva noći smo spremali papriku tako da bi ujutro mogli da je isporučimo, jer to je bila manifestacija izađi bi na teglu. Ja vam se zahvaljujem pre svega što se uvijek odazovete kada meni treba, a i ja kada vama treba. Želim vam puno uspjeha, pozdravite sve vaše Vesele Sremice. Beše jedan Sremac, ako se ne varam. Pa imao mi više Sremaca. Da, ali su Sremice brojnije. Yes. Želim vam puno uspjeha. Naravno, opština je tu da vas podrži turistička organizacija, a i mi, kad god treba. Jel kažem, ja ne mogu samo da se poželim i ovom prilikom bi se zahvalila i opštini Stara Pazova, naravno, posebno turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova,
a naravno i vama koji ste uvek na raspolaganju kad nam zatreba. Tako da vam želim ovom prilikom da svim gledaocima, a i vama ovde u studiju, sretne božićne novogodišnje praznike, da ih u zdravlju i veselju proslavite. Hvala lepo takođe. Hvala. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Vanja Bulić, pa evo pozivam vas, uletite u ritam kao i ja. Uživajte. Poštovani gledaoci, o slikarstvu ćemo malo upravo vidjeti u kadru. I slike moje današnje i večerašnje gošće, to je Živko Subić iz Sremske Mitrovice. Dobro mi došli. Dobro večer, hvala, bolje vas našli. Kako ste putovali, Mitrovica nije daleko, ali dobro. Ima, sasvim u redu. Ima prilično. Ima. Jeste prvi put u Pazovi, jeste bili nekad u Pazovi? Jesam prvi put u Staroj Pazovi kao gost na televiziji, to mi je veoma drago, a i prvi put vidim grad malo. Doduše noć je, ali dobro, bit će prilike kad će biti i dan. I mi imamo lepu galeriju, pa ima prostor gdje biste recimo mogli malo da izložite sve ove vaše slike, da Pazovčani vide, ne samo Pazovčani i okolina Pazova, da vidi kako su vaše slike lepe. Profesor ste likovnog, radite u osnovnoj školi. Jeste, profesor likovne kulture i radim u dve osnovne škole u Sremskoj Mitrovici. Toliko ste popularni? Popularni. Pa, uspjela sam da se... U redu, da. Jest. Imam, nemam, ali pokrivam tako na dva radna mesta i to je sasvim u redu. Dosta toga ste izlagali, dosta toga ste i nagrađeni, prisutni na kolonijama. Jesam, 20 samostalnih izložbi, negdje preko 80 grupnih i neke nagrade. Eto. Dobro, nisu neke tri. Čak tri. Jedna je za kratkometražni dokumentarni film i dve za slike. Od 98. kad sam zvanično završila Akademiju likovnih umjetnosti, od tada se bavim i slikarstvom, bez obzira što radim u osnovnoj školi. Malo ste stigli do Zelanda. Stigla sam i do Novog Zelanda. Na Novom Zelandu sam završila još jednu godinu, bilo je doškolovavanje, postdiplomske studije, postdiplomski sertifikat iz vizualnih umjetnosti. Eto, to je bilo jako lepo iskustvo. Koliko ste bili tamo? Godinu i pol dana. Da. Na umjetničkoj školi. Jeste morali da se vratite ili ste se vratili? Ja sam se vratila više iz te neke moje unutrašnje potrebe da ipak ovdje boravim nego tako daleko. Mogli ste da ostanete tamo? Mogla sam. Ali za mene bilo to veoma ovako, teško. Bolje što ste pored Save. Tamo nema bolje, Save. Nema Save. Nešto kasnije ćemo o slikama. Interesantno su i ti vaši portreti i papiri i svašta ima tu. Kako decu motivišete da budu tih 45 minuta na času likovnog, obzirom da znamo kako su vremena i da ne nose ni pribor? Jel nose pribor? Nose pribor u zavisnosti od uzrasta. Mali su zainteresovaniji i nekako su otvoreniji i kreativniji, dok kako vrijeme prolazi i kako postaju stariji, zanemaruju tu vrstu kreativnosti. U stvari, ostaju za oni koji su zaista talentovani, oni ostaju dosljedni. E sad, kako ih približiti? Pa jednostavno tražiti sadržaje koji su njima bliski ili naći vezu u realnosti, ono što se dešava aktuelno, pa na taj način nekako kroz taj likovni medij približiti im neke probleme, situacije i tako dalje. Snalazim se. Pa onda opstanu tih 45 minuta. Nije to problematično toliko. Mada bi trebalo, ja mislim da bi ove generacije trebali biti više usmjerene na neku kreativnost. To vam vjerojatno i uspeva, jer čujem da vas deca vole, da ste prijatelj sa decom, pa onda vjerojatno i vole vaš čas i vaš predmet. E sad ćemo malo o vašim slikama, one su interesantne, ima tu i hartije. Čini mi se ovako lajički gledajući, vi se igrate. A u stvari uz tu igru ispadne i vrlo lepa slika. Pa jeste, to je neka vrsta mog eksperimenta gdje sam ja već tu izašla iz neke klasične likovne tehnike, likovnog izraza koji recimo nameće određena tehnika kao što je ulje na platnu. Pa zakoračivši u taj deo gdje sam odlučila da se bavim akrilom, akril mi je omogućio baš upotrebu različitih materijala i sama tehnika je takva da dozvoljava da se slika brzo radi, brzo se suši i to se sve dešava jako nekada za par sati nastane i što je meni kao mom temperamentu i mom načinu izraza vrlo blisko.
Tako da, u principu, interesuje me ljudski lik, ljudska figura. Ono što mogu na ovom formatu, to je ljudski lik, pa je to onda to što ja radim. Mada to nije nikada specifičan, ne mora da bude nečiji portret. Kako je moja prijateljica, istoričarka umjetnosti Svetlana Subašić iz Sremske Mitrovice i naglasila, to su portreti ljudi ovoga vremena. Pa upravo i zbog te upotrebe materijala različitog, kao što je ta novinska hartija ili možda neki još materijali poput peska i tako dalje, što ja apliciram povremeno, oni negde, nekada se dogodi i slučajnost da neki novinski naslov nekada nekoga asocira na nešto u vezi nekog lika i tako dalje. Znači, budi neku priču kod posmatrača, što mi je vrlo interesantno. Kada pogledate svoje slike, ove što ste uradili, da. Jel kaže da sebi, pa možda sam mogla ovdje još nešto, pa ovdje uvek, još... Uvek, uvek. To, tu nikada nema kraja što se toga tiče. Jeste ostavili nešto kod kuće, jel stalno nešto radite? Jel imate potrebu da slikate? Imam, imam. Uvek imate vremena da slikate? Vremena nalazim, a potrebu zaista uvek imam i to mi je već onako ušlo u neki moj životni ritam i bez toga ja ne bih mogla da... Jeste razmišljali neku izložbu ovdje, Inđija Pazova, vrlo Ruma? Rado. Vrlo rado, u Rumi je bilo pre nekoliko godina, ali moglo bi se sad to ponoviti. Ili ima dovoljno slika za, ima, za izložbu? Ima. Ima. Našlo bi se, vi biste se snašli. Šta ste ostavili kod kuće? Ste opet neki portret radili? Šta radite? Pa ovih dana isto... Isto, figura, nešto na nešto većem formatu. Volite plavu boju, volite crvenu Volim, boju. Da, da. Te neke intenzivnije tonove sa jačim kontrastima i tako. To je nešto što meni kao moje ličnosti prija. Od 2015. ste predsjednica udruženja slikara Sirmium. Jeste, predsjednica udruženja likovnih... Ima talentovanije, vaši kolega... Ima talentovanih, mada je udruženje Ulu Sirmium postoji već 35 godina. Udruženje u stvari broji sve slikare Mitrovačke, dakle svi su tu negde članovi udruženja, mada ne deluju svi aktivno. Negde oko 30-40 članova funkcioniše. Žiko, hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha, pozdravite sve kolege u udruženju. Hvala. Dođite mi, a voleo bih da napravite izložbu u Stare Pazovi ili Inđi, pa da dođemo malo da potrudit ću se. A vama poklanjam sliku Amy Winehouse. E, lepo, ja volim njene pesme, nažalost. Nije među nama, ali će ostati sećanje i pesma. Jeste. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala i također. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledaoci, nastavljamo dalje o književnosti. Moj i vaš gost, Edi Saša Đorđević. Dobro mi došao. Dobro večer, hvala na pozivu. Bolje vas našao i pozdrav gledalcima. Iz Smedereva mi dolaziš. Edi je nadimak. Nadimak. Da, nekako mi nema veze ni sa Sašom, ni sa Đorđevićem. Nema, ni sa Smederevom. Nema, nadimak je iz srednje škole vezane za muziku. Tako da je da, pošto ćemo nešto kasnije ćemo i o muzici, da. Ti si ovako svestran na sve strane. Trudim se. Zašto Janičar? Mislim, Janičar. Znamo šta je Janičar, nego da, zašto naravno, si... naravno. Zašto toj temi hteo da pišeš? Hteo sam da pišem istorijski roman koji se bavi životom teškim našeg naroda pod otomanskom okupacijom. Jednostavno mi se nekako ta reč pojavila u mislima. Tema je odlična, vrlo je jasno šta znači, asocira na radnju romana. Proverio sam i iznenadio se da ne postoji ništa što se zove Janičar, ne samo kod nas, nego i u okolini. Znamo da je u mnogo zemalja postojao taj danak u krvi, jeli, o kome se radi. Tako da mi je baš se uklopilo da se tako zove. Knjiga je odlično prihvaćena, imaš dobrog izdavača iza sebe. Da, izdavač je sjajan, naravno svi znaju za Eurobook, odnosno bivši Eurojunti. Sjajna ekipa ljudi koji vrlo dobro znaju šta rade i kako to treba da rade. Knjiga je naišla na odličan prijem, ovo je moj debi roman i ja sam zaista prezadovoljan. No, i vidjet ćemo kako će to u budućnosti da ide, ali što se tiče početka ovih par meseci,
zaista sjajno, već se dogovaraju neki prevodi, ne bih sad o tome, pošto još ništa nije zvanično, ali zaista ide odlično i zadovoljan sam ja, zadovoljni su ljudi u Eurobooku i što je meni lično možda i najvažnije, zadovoljni su čitaoci koji su pročitali knjigu, pošto dobijem dosta povratnih informacija, tako da je za sad sve na svom mjestu. Kažu da možda uđeš i u školsku lektiru. Vidjet ćemo, eto, ja ko se ne bi nadao da kao pisac, to bi bilo lepo da se deca, to desi. Da, da, se, bilo da bi, deca prouče malo i našu. Bilo bi divno, vidjet ćemo. Našu istoriju. Dobro, promocije su bile, pretpostavljam da će ih biti još. Planiraš? Da, prva igrom slučaj je bila na sajmu, budući da je roman objavljen malo pre Beogradskog sajma 61. koji je nedavno završen. To je bila prva promocija. Sljedeća je u Smederevu prekosutra u Narodnoj biblioteci. To je onako meni lično toplija, zato što znam ljude, verovatno većinu koji će tamo da dođu, to je moj grad i bit će jako lepo. Bilo bi lepo i u Staroj Pazovi da si. Ja sam tu, vidjet ćemo. I mi smo tu. Naravno. Zajedno smo jači. Naravno, rešit ćemo. Kakve su još kritike? Jel ti nešto zameraju? Jel ti nešto... Šta kažu kolege uopšte, recimo, ajde? Kritičari? Nisam, iskreno rečeno, nisam. Sad možda ja nisam čuo. Znate kako to ide, možda neko kaže nešto... Dobro, ne meni direktno, međutim, nisu mi ni iz okola... Jel prihvataš uopšte dobronamernu kritiku? Naravno, ja sam debitant u, ne mogu da kažem, u ovom poslu, u ovoj vrsti umetnosti, u književnosti. Za mene je svaka kritika, dobra ili loša, dobra. Ti malo pevaš, malo sviraš. Da, malo pevam, malo sviram, malo pišem. Da, nije loše. Zabavljam se, da. Kad smo pomenuli već svirku, evo i ovaj tvoj. Da, ti sa svojim prvi album iz 2014. Sviraš gitaru, kod tebe sve nešto, sve neki prvenci. Prva da, knjiga, da. Prvi CD. Pa šta će, Šta će? Čekao sam dugo da počnem da realizujem šta će sljedeće biti prvo? Dečačke želje. Ne znam, možda kinematografija. Ili možda nastavak romana? Nastavak romana sigurno, to već pišem tu, nema spora oko toga. Zamišljeno je kao trilogija, još pre nego sam počeo da radim to, tako da ima još tu da se radi na tome dosta. Sviraš moju omiljenu muziku, to je metal? Da, metal, naravno heavy metal, ne previše agresivan, ali dovoljno da može tu da se svrsta. Ne znam, to je mešavina nekih raznih pravaca, od hard rocka do heavy metala, kažem, nismo previše agresivni, pesme su nam na srpskom jeziku. Objavili ti smo taj... Ti pevaš i sviraš gitaru? Da, pevam i sviram bas. Bio sam prvo samo basista, pa igrom slučaja morao da pređem i na vokal, jer to je... Pevač morao da nas napusti, teško je popuniti to mesto u Srbiji. Možda u nekim drugim žanrovima lakše ide, međutim u metalu ide malo teže. Tako da je bend sada trio. Radimo drugi album. Završavamo. Prvi smo objavili 2014. godine, evo ga tu pred nama. Prolazimo sasvim solidno, mada vreme za rock muziku, a samim tim za metal još teže, nije baš sjajno. Međutim, ide to. Ne možemo baš da se žalimo. Roman je bio u konkurenciji za Ninovu nagradu. Još uvek je, čekam rezultate da vidimo kako da to ide u nekih par krugova. Nema informacija dokle se stiglo. Pred žirijem je ogroman posao, to je, ja mislim, negde oko 150 romana u konkurenciji. Zaista ti ljudi će imati mnogo obaveza oko toga. Vidjet ćemo, očekujemo ja i izdavač rezultate. Ima nas nekoliko iz Eurobooka, pa vidjet ćemo šta će biti. Dobro, kod tebe je interesantno, ako ne pišeš ti sviraš, ako sviraš ti... Da, nešto se uvijek dešava. Pišem i tekstove, i muziku, tako da uvijek ima... Interesantno da pomenemo, CD danas nije lako izdati, si jednu pesmu izdao. Evo, vi ste izdali, ali zahvaljujući naravno izdavaču. Nije, da, imamo izdavača, ljudi znaju manje ili više, znaju oni uglavnom iz te, što bi se reklo, metalske branše. Minor Records je renomirana srpsko-švajcarska izdavačka kuća. Mnogo bendova je napravilo prvi korak na sceni zahvaljujući njima. Jedna je od retkih kuća u Srbiji koja se bavi izdavanjem takve vrste muzike. To je prilično hrabro, jer je finansijski interes tu
potpuno zanemare. Znači, radi se u stvari u jednoj velikoj ljubavi i želji da se to neke stvari menjaju ako je moguće. Da se vratimo na Janičara, mnogo toga saznajemo. U knjizi hoćemo nešto saznati novo u nastavku, što nije bilo u prvoj? Drugi deo romana zvaće se Ustanik i radit će se o prvom srpskom ustanku. Iako je nastavak i postoji link, što bi se moderno reklo, ili ti veza, sa prvim delom, nije direktno vremenski nastavak i ne produžava se radnja odmah tu iza kraja prvog romana. Pokušao sam i ovde u Janičaru, a i u Ustaniku, da o tim stvarima, tim događajima pričam iz nekog drugog ugla, iz ugla nekih običnih malih ljudi. Moji junaci nisu poznati niti vitezovi, niti neki heroji, nema velikih bitaka. Radi se o malim sudbinama, ali bitnim, i nadam se da će taj roman da zaživi kao što je ovaj prvi. Za sad je sjajno. Saša, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala vama na pozivu. Hvala uspeha, pozdravi sve u Eurobooku. Hvala, pozdrav vama i pozdrav publici. I nadam se da ćemo lepo sarađivati, a kad izađe novi roman... Tu smo, naravno. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Zorana Matović, instruktor joge, kreator plesne joge, autor knjige Ljubav, joga i emocije. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o sportu, Đorđe Stojanović, moj i vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao, dobro večer. Iz Beograda mi dolaziš, grafička škola, međutim, grafika to je, eto, ljubav prema školi, ali ti imaš neku drugu ljubav. Ali imam i ljubav prema sportu. Dobro, šta je u pitanju? Ovo je u pitanju gledalcima. Je sport MMA. To je i novitet u Srbiji, dobro. To je skoro uvedeno ovde. To je borilački sport i meni je to jednostavno, da kažem, u krvi. Pošto i majka i otac kad su bili mlađi su trenirali, otac i dalje do duše, i ja sam krenuo njihovim stopama. Pozdravljamo Borka, sa Borkom smo se družili, opet ćemo, nadam se, u narednom periodu. Skoro si se vratio, Ukrajina je u pitanju. Jeste, to je bilo svetski kup u Ukrajini. To je, ja bih da se zahvalim ovoj srpskoj MMA organizaciji, na čelu sa ovaj gospodinom Nenadom Padorijem, i u opštini Čajetina sa Zlatibora i Radiši Spasojeviću. Oni su omogućili taj put, u stvari, za nas sve koji smo išli tamo. Iz Ukrajine smo se vratili u četvrtak i doneli smo prilično dobre rezultate. Bilo je par bronzanih medalja, par srebra i bilo je do duše i zlata. Dobro, to što imaš oko vrata, to je Ukrajina, bronca. Ali tako, bronca. Jest. Kako je bila konkurencija? Konkurencija je bila stvarno jaka. Bilo je preko 1000 takmičara u svim disciplinama. Stvarno je bilo, jaka je konkurencija bila. Dobro, Đorđe, samo ti je 15 godina. Da. Toliko voliš MMA. Da. Sav si u njemu, evo, i kada ovaj pogledamo, u stvari gledalci će pogledati i fotografije. Evo, i ovdje imamo isto tvoje medalje, ovo je 2016. Šta je to sve bilo? To su uglavnom sve ova takmičenja u Srbiji i ovaj... Ja, to je sve što sam uspeo za godinu dana. Mislim, treniram u ovom sportu sam već 5 godina, ali počeo sam da se takmičim od prošle godine. I ja sam od prošle godine osvojio tih. Imao sam 14 mečeva u MMA-u. Pored MMA-a radim i grappling, to je jedan deo MMA-a, da kažem. I... takmičim se aktivno i trudim se da ostvarim ovaj uspeh. Što bolji rezultat. Što bolji rezultat, da. Dobro, je li ima ovde i zlata ili je i broj izmešano, srebro, zlato, bronza, svašta imaš? Imam, u MMA-u rekord mi je, ovaj, imam 14 mečeva, 10 pobjeda i 4 poraza. Ovde imam par zlatnih medalja i 2 srebrne. To sam uspeo da skupim, ovaj. Pa kada si ti to počeo, Đorđe, kad ti je samo 15 godina? Od kada? Pa od prošle godine. Od prošle godine. Znači, bilo je 14 godina. Jeste. Dobro. Šta nas čeka do kraja godine ili do godine? Imaš neko takmičenje? U martu imamo svetsko prvenstvo u Turskoj, u Antaliji, i tamo, mislim, tamo ću da se maksimalno potrudim da donesem čak i bolji rezultat nego u Ukrajini. Dobro, sve to lepo, spremaš se, treniraš, da. Radiš, evo, pozdravljamo i Dušana Đakića, nažalost, imao je povredu, nadam se da će se oporaviti, ali sve to lepo, ali kad dođeš tamo u ring,
nekako sve se menja. I publika je tu, i ti si sam sa sobom. Šta se dešava u tom trenutku? Mlad si, samo ti je 15 godina. U tom trenutku ništa se ne osjeća, sem adrenalin i sve to reaguje. Tako se brzo sve desi. Prosto kad izađem iz ringa nemam ni osjećaj kao da sam bio, nego u iščekivanju sam kao opet da uđem u ring, jer se sve tako brzo desi. Dobro, daš udarac i treba da daš, ali ponekad i primim dobiješ udarac. Nije baš prijatno, kako se ti to i to kako je... izbegniš? Imaš neku svoju taktiku, jel Borko rekao šta da radiš u tim trenutcima? Pa rekao je, ja se trudim da izbegnem svaki udarac koji ide, vidim da ide ka meni, ali ako neki ide ka meni direktno i ne mogu da ga izbegnem, ja stisnem zube i primim udarac. Jel se i devojčice bore ili samo dečaci? Ima i devojaka u sportu. Nije ovo što je borilačko, nije samo za muškarce, ima i devojaka. Dobro, devojke vole gitariste, pevače, vole li sportiste? Pa mogu da kažem da vole. Jesi popularan u školi? Jer ti prilaze devojčice pa te pitaju gde imaš ranu, gde te boli? Pa pipnu tamo gde te boli. Imamo i puno drugara, mislim da to govori sve o tome. Puno drugara, ja ti pitam za devojčice, jel ti prilaze devojčice? Pa, jel ti čestitaju na bronzu? Naravno, čestitaju. E, to me zanima, to me zanima. Hvala ti lepo što si bio moj gost, želim ti puno uspeha. Hvala vam. Samo ti je 15 godina, pre toga mi je lepa karijera. Čuvaj se da dobiješ što manje udaraca. Naravno. A da ti daš udarce i da dobiješ, pa barem još par zlata. Potrudit ću se. Hvala lepo. Hvala vama. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije.